da završim sa najvećom krivicom, pre nego što se zacenim od smeha. Kriva sam tvrdoglavka, što sam pravoslavka i svetosavka i što ne verujem u sveti zločin i oproštaj greha. Kriva sam i grešna, dakle što postoji. I kad već postoji i još drsko stoji, bar ne priznam da ne postoji. Ako to priznam, da sačuvam glavu, izgubit ću čast, časni krst i krsnu slavu. Ako ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše. Rulje bivših ljudi, lopova i goja, čopori, robota i drugih monstruma, kidisat će na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored druma, oko kojih kao najlepše odive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Moja ruža slika, ozarena lika, koju umnožavate u večeri i jutra, to je slika vaše podsvesti i svesti. To nisam ja s polja, to ste vi iznutra. Mnogo smo važne, zemljo moja mila, istina i pravda. Čim se na nas digla ovolika sila, čim su na nas zinule istina i pravda. Šta će ovde džihadije, krsaši, ameri, koji mi čereće sinove i kćere? Mora da su čule belosvetske sile da imamo zlatna srca, pa ih vade, da ih presade u sve, u sopstvene grudi, ne bili i oni bili ljudi. Ja se ne plašim smrti crne duge, već ropskog života i bolesti duge. Smrt je česta pojava među nama Srbima, kao što su proleće, leto, jesen, zima. I nije strašnija pogotovo dan, od suše, poplave, zemljotresa, mraza, kad je čovek sretne na svom imanju okađene duše i svetla obraza.